Milane, ti si zadužen za priču o vašem duetu. Da. Pa evo ovakvi ambijenti upravo. Upravo je to ono što nas čini najzadovoljnijim za vreme muziciranja i posle. I uglavnom smo snimili sve naše koncerte u ovakvim ambijentima i došli smo do zaključka da je ovo najbolja atmosfera za nas. Akustični ambijenti, manje kamerne sale od 100 do 300 mesta, recimo tako. To je ono najbolje za nas. Praktično ta muzika je u svoje vreme i pisana i izvođena u ovakvim prostorima, znači ili manje koncertne dvorane ili crkve. Tako da praktično... A u Nišu imamo takav prostor? Pa u Nišu imamo, znači, katoličku crkvu u kojoj smo pre odlaska u Španiju, nekoliko dana pre toga smo svirali ovde u katoličkoj crkvi, pošto poznata je stvar da u pravoslavnim hramovima se instrumentalna muzika ne izvodi. Da, sinagoga još uvek nije oformljena, ali postoji par galerija u centru grada ili u tvrđavi gde je vrlo interesantno svirati, što nismo još uvek uradili, tako da obećavamo da ćemo svirati koncerte i tamo. Dobro, vi ste u emisiji Spajalica. Interesno me, kakva je spajalica između vas dvojice? Kako ste se vi našli? Kako je sve to počelo? To od studija, od srednje škole ili sasvim slučajno, kao što obično bio? Sasvim slučajno. Ili u stvari ništa nije slučajno? Sasvim slučajno smo bili u istom odelenju u srednjoj školi. Onda smo nastavili studije u Beogradu. Posle Beograda Igor je bio u inostranstvu. Ja sam ostao u Beogradu. I Igor se vratio pre 3 godine u Niš, ja pre 2 godine. Sasvim slučajno. Sasvim slučajno i posle nekih 6-7 meseci smo započeli tu saradnju koja, moram da kažem, nije u kontinuitetu, ali, znači, duet postoji, postoji ime i radimo onda kad možemo, kad stignemo, kad su prilike. Ja se i privatno ovako družite? Da. To znači da ste nerazdvojeni? Može, slobodno tako da se kaže. I koliko vam obaveze, pošto ih ima dosta, stvarno, dozvoljavaju, vi ste tako zajedno, posećujete diskoteke, izlazite u grad, viđemo vas po gradu. Nije u tome problem, stvarno, ne radimo u kontinuitetu upravo zbog prevelikih obaveza Milanovih u školi, mojih u orkestru i na fakultetu, sad je naravno i Nimus, tako da stvarno posla ima preko glave, ali uvek nekakvo slobodno vreme ili pauze između nekih velikih obaveza iskoristimo da naučimo nešto novo od repertoara ili ako već imamo zakazane termine koncerata, onda znači vodimo računa da se sve to uradi na vreme. A koliko uspevate da vežbate? Pa uspevamo, s obzirom na obaveze, uspevamo da... Jel tu mora da postoji kontinuitet? Naravno, kao i u vrhunskom sportu i umetnost zahteva, znači, svakodnevni trening, odnosno vežbanje. Sad, zbog količine obaveza, to je nekad manje, nekad više, ali bitno je da se ostane u formi. A ranije je to bila vama lepa obaveza, prijatna, ili ste onako kao i svi školarci jedva čekali da... Da vozimo bicikl. Da. Da se što pre završite. Kao i sva deca, naravno, uvek je prioritet bio u igranju, ali pošto smo se već opredelili da se bavimo umetnošću, to jest muzikom, vremenom smo shvatili da bez vežbanja nećemo postići baš nešto naročito. Milane, što da dodaš? Pa uvek je prijatna obaveza. Mislim, to je u neku ruku beg od stvarnosti. Ja volim da vežbam i dan danas, mislim. Par sati dnevno, to mi je nekakva relaksacija, odmor od svega. Onako kao terapija neka. Uživam, da, u tome. Nekad mi je krivo što ne mogu više, ali eto, jednostavno umor me stigne posle svih obaveza. Postoji kompozicija koju stalno volite da na tim svojim vežbama da odsvirate, onako kao neka omiljena ili obavezna? Ima par kompozicija, uglavnom dinamične kompozicije i kompozitora 20. veka, recimo Piazzolla, Celso Machado, tako, to je ono što svi vole. Pa i duo se zove Duetino Facile po čuvenom Karulijevom duetu koji stalno sviramo vrlo često na koncertima. Rekli ste malo pre da volite i, da kažem, popularnu muziku. Volite Masimo Savića možda?
Voleo sam ga kad sam bio omladinac, ali sad nemam ništa protiv. Da čujem, nadam se da ću otići na koncert, ako nije u terminu Nimusa. Taman posle Nimusa. Potrudit ću se. Ja ću sigurno ići, jer me podsjeća na 80. godine, kada sam bio srednjoškolac i voleo uvek da ga slušam. I sad mi si...